kamion po kamion, kamion po kamion. Tako se napravila firma koja se zove Triple Elise, koja sada broji preko 3000 kamiona i skoro 6000 prikolica. Bavimo se prodajom, leasingom i rentanjem kamiona. Ja se sjećam da sam samo računao kad sam zaradio $1,000,000 u dinarima. To mi je bilo kad sam rekao, jevo te, ja imam $1,000,000 u dinarima. Ta sreća, ja mislim da je veća od, ne znam, sad da mi neko da 100 milijardi. Ja se sjećam prvih 3-4 godine, svi su vikali gazdo, gazdo, a ja bez dinara. Ja platim ono računa, a ujutru banka crvena. Kažu, a si gazda. A si gazda, znaš, kažem, koji crni gazda. To ti je prva priča koju čuješ od naših tamo gastarbajtera, vidi druže, sve može, ali nikako ne smeš da se razboliš. I ja kad sam sletao, gde da kažeš nekom, boli me grlo ili ne znam, treba da idem kod doktora, ma to sam čuo da košta $1,000,000. Tad je to bilo plaćeno 33 centi po milj. Ja sam primio $1,500 za nedelju dana. Kad sam ja video te pare, ja mislim da sam stegao onaj volan toliko jako, nije postojao čovjek koji bi mogao da mi otme taj volan iz ruku.